Koliko godina si izgubila nevinost? 23,5. Vaš odgovor je laž. Ne. Pa šali se, nekako. 23,5. Majke mi moje. Prvo, ti moraš da shvatiš da ja nikada, što je najveća tragedija mnogih, i zato se mnogi mene boje, ja nikada ne lažem na televiziji. Reći ću ti tačno, izgubila sam nevinost i privatno. Ja sam ista privatno i na TV. Izgubila sam nevinost, pošto si jav, Ognjena, šta me pitaš? Pitaj me, Ognjena, ja ću sve da ti kažem. Pitaj me, molim te, to pitanje. Ja nemam čega da se stidim u životu nikad i zato volim da me pitaš. Sa 23,5, samo molim vas, za druge je to možda zezanje, za mene nije. Bio je gospodin, džentlmen, kraj i ostao. Ljudno svakati čas.